pessoas por grupo. Jesi, ali sada mišliš da promeniš. Ali mislim da ne je apsolutno razlog da brineš. Ti što prete, nemaju veze s vas. Boli me kurac, bre, za to je s nama. Nego za šta? Dok kad ja nisam to... Oni su stariji ljudi, brate. Ja sam nego... Kad debil kažem adresu svoju. Mislim, u live. Ne znam da li je bio live. Boli me kurac, bez da te prijetnje, pa vam dvim glave si imaju. Da se me napavim da boli me kurac. Ne možeš da ništa da promeniš, da se nerviraš, nemaš ništa od toga. Nadam se samo da su skontali da su stavili ptičice. Ja isto mislim da je to zabranjeno, znaš? Ne jeste. Pa ja mislim da jeste.